Sledeći kum Itachi, partner dolazi iz ove pozicije Jokomen Uchii s jedne strane, pa Jokomen Uchii sa druge strane. Znači, čuva se Jokomen Uchii, čuva se Jokomen Uchii. Tehniku, mora drži bokem tako da usmerenje kod bokem bude daleko kroz partnera koji napada dva Jokomen Uchii. Povlačite se unazad Cugi Jaši na prvi Jokomen Uchii, idete korak unazad, menjate formu trougla na drugom Jokomen Uchii. I onda ulazite u partnera Cugi. Znači još jedan. Kako stojite ovako? Prvi Jokomen Uchii, drugi Jokomen Uchii, praktično vrh stoji stalno otprilike u istoj osi. I onda odavde uđete Cugi, pri čemu krenete zadnjom nogom, prednjom, zadnjom, prednjom i na taj način napadate i terate partnera. Znači još jednom, onaj ko napada, on radi ovo. I ide nazad. A onaj koji izvodi tehniku, prvo ide nazad, pa menja formu trougla, pa ide naprijed. Right. Da li malo jasnije? Napada Jokomen Uchii, ne treba maše bez veze ti. Znači nije, nije odavde ovako, pa ovako. Posljedite, nemoj dišiti. Znači nije odavde ovako, pa ovako. Ovde će on da uđe pa će me ubiti. Bez obzira što, dođi malo bliže, bez obzira što on u tom prvom delu ide unazad. Ako ja uradim ovako i krenem ovako, će krenu u napred i gotov se. Zato je onaj ko napada mora se čuvat. Prvo se ovde čuvam, da vidite, ulazim i ovako. I sada ovde pa ovako. Znači, usmjerenje mi je ka njemu, dodirujem njegov bokhead, ulazim i sečem. Da on ne bi ostao u toj poziciji, on mora povući nogu nazad i sad dolazim u ovu poziciju. I on bi sad morao da uđe u mene da bi se ja povukao nazad. Znači, ako hoću da idem unazad, prednja, zadnja, prednja, zadnja. Hoću da idem unapred, zadnja, prednja, zadnja, prednja. Dakle, idete tri koraka unazad, pa tri koraka unapred i iz toga ćete ući u tehniku. Ovo je početna pozicija. Ovako je Jokomen Uchii, znači prvo sa desne strane, pa onda iskorak, pa sa leve strane. Sad ćete probati ovako, znači onaj koji napada, ide iskorak sa leve strane Jokomen Uchii, pa iskorak sa desne strane Jokomen Uchii. Znači još jednom, iz forme trougla, da je desna noga napred, ovo je napad jedan, ovo je napad drugi. Znači to izgleda ovako. I opet u partnera. Znači još jedno. Morate da promenite formu trougla i u partnera. Okay. Partner dolazi sa ove strane napred. Povlačite prednju desnu nogu unazad i ulazite u levu formu trougla. Pošto partner sad dolazi i oko minuće s druge strane, vraćate se u desnu formu trougla i u desnoj formi trougla idete napred. Znači još jedno. Malo pre je bilo leva forma na kraju i odavde je napred. Sada je desna forma na kraju pa napred. Pri čemu kad krenete napred, krenete zadnjom nogom i opet ovako. Znači, usmerenje kroz boker. Jedan, dva, napred. Ostane. Jedan, dva, napred, napred.
Thank you.